Dnevni podsjetnik za dobre vibracije, utorak, 30. januar. Današnji Marsov dan ispunjen će biti na elektrisanim energijama i frustrirajućim situacijama. Ako ne povedemo računa, danas možemo sami sebi da budemo najveći neprijatelj i sami da sabotiramo neke situacije i odnose. Nestrpljenje zbog određene stagnacije ili odlaganja nekih poslova i projekata, neispunjena obećanja, neostvarena očekivanja, uneće nam danas dodatnu nervozu, zbog koje možemo ili da zaboravimo na naš kompas, ili pak i da ga pokvarimo. Nećemo biti u mogućnosti da jasno sagledamo neku situaciju, ili pak da razumemo na pravi način nešto što je neko rekao ili uradio, i to će dodatno da dolije određeno ulje na vatru. Ako želimo da preguramo dan bez problema, morat ćemo da se smirimo i da radimo sve polako, što će samo po sebi da bude najveći mogući izazov. Pa će nekim momentima da se osjećamo kao da smo u filmu Nemoguća misija. I bilo kakvo guranje i forsiranje će samo da pogorša situaciju. Čak možemo da dođemo u situaciju da više ne znamo šta da radimo i da poljuljamo svoje tek malo oporavljeno samopouzdanje. Jedno nekako završimo, druge nove dve prepreke se pojave i tako u krug. Ne smemo ni da dozvolimo da postanemo indiferentni ili da dignemo ruke, jer ni to nije rešenje. Danas moramo da budemo kao, na primjer, kornjača iz one basne trci sa zecom. Sitni koraci će biti jedini sigurni koraci, ka napred. Želja da se nešto promeni, transformiše, da se mrdemo sa mrtve tačke, danas može dostići svoj zenit. I samo ako smirimo haos u glavi i nemir u duši, bit ćemo u mogućnosti i da uradimo nešto tako. U suprotnom, može doći čak i do svađa, pa i fizičkih povreda, usled dekoncentracije i brzanja. Zato pripazite se za svaki slučaj. Obratite pažnju na svoje zdravlje, posebno na pritisak, krvnu sliku i srce. A meteoropati će morati više nego uobičajeno da prave pauze i da se odmaraju. Do sutra i ponovnog slušanja. Puno sreći, puno pozdrava, želim vam vaš Šmišanja, večiti putnik.